назвешь себя? Как вам кажут, интропатка? Пожливко, такое. А да ли знаете, за что сам я пожливко? Такое, за то, что знам сва правила у саобраћају, како би био безбеден и како би избегао све опасности које вребају на путу и на улици. Је ли тако, другари? Проблем? Кажите ли ви, јесмо ли сада спремни? Добро. Ево овако, другари. Испред мене се налази пешачки прелаз који се другачије зове као једна животиња да није можна... Жирафа није жирафа. Витра! Па није витра, другари, нега... Браво, баш добро то знате. Дакле, испред мене је пешачки прелаз. Када треба да пређе преко пешачког прелаза? Да ли ја гледам? Горе, па кроз ноге, па опет горе. Не! Да ли ја можда када треба да пређе пешачки прелаз погледам иза себе, испред себе, јуд опет иза себе? Не! Епа, где гледам? Епа, кажите ми. Погледам лево, па погледам десно и погледам поново. Kada treba da pređem ulicu, da li ja ulicu onda, pošto sam pogledao levo, desno, levo, prelazim tako što gledam ovako u mobilni telefon? Da li ja ulicu prelazim ovako unazad? Ili možda prelazim ulicu ovako igrajući kolce? A da, ja ulicu prelazim praveći se da sam malo pačan. Боја зелена, шта ми ради? Добро, то сте тачно знали. Е, сад, дари, кажете ми мене, да ли волите да ћускате? А кажете ми мене, хоћемо ли мало да